Jedva čekam da podelim danas sa vama ovaj trik koji sam ja skoro otkrila i koji me je oduševio. Jako jednostavan, a jeftin trik da vam toalet uvek lepo miriše i da bude uvek čist. Otvorimo. Kada ne koristim sirće, ja koristim uglavnom ovo neko kupovno sredstvo za čišćenje. U ovom slučaju je ovaj Denkmit. Njihova marka mi je super, kupujem u DM-u i nije uopšte skupo. E sad, pošto je ovo flaša velika, bilo bi zgodno da nađete jednu manju flašicu. Ova je baš ovako fino malecka, pa mi je praktična. A zatim da jednostavno sipate ovo sredstvo u tu manju flašicu. U principu vi ovo možete da pravite i sami. Možete da kombinujete tečni sapun ili deterđent za pranje sudova sa solju, sa, ne znam, sodom bikarbonom ili tako, sirćetom. Možete da pravite razne kombinacije, a kada baš žurite, onda eto možete ovako nešto. Ovdje da napunite. Ne mora to da bude ni puna flašica. Zatvorim flašicu. Sada ćemo da uzmemo jedan nožić i da probušimo malu rupicu. Opa. Evo ga. Dovoljno. Dovoljno je onoliko da tečnost pomalo curi, kao što vidite. Evo vidite. Sada ćemo samo da stavimo ovo u vodu. Tako. Da vratimo plastiku nazad i svaki put kada budemo pritisnuli, naš toalet će biti svež i čist. Kao što vidite, evo je pena, miriše divno. Ovo se sredstvo troši u zavisnosti od toga koliko rupu napravite i koliko često puštate vodu. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj trik, meni je fenomenalan, kupatilo mi miriše uvek lepo, sveže, a WC školjka čista. Kao što rekao, imate mnogo ekoloških ovakvih sredstava koje možete da upotrebite, a možete napraviti neku svoju verziju. Nemojte da zaboravite da zapratite kanal ukoliko još to uvek niste, klikom na dugme prati. Očekuju vas razni recepti, svašta nešto zanimljivo kao i videi o čišćenju. A ukoliko vam se dopada, ostavite like i naravno podelite sa svojim prijateljima. A mi se vidimo neki drugi put. Ćao!